A u narednim minutima predstavit ćemo vam jednog od, kako kažu, najuspešnijih besednika sa ovih prostora. On nam dolazi iz Srpske Crnje. Njegovo ime je Uroš Pavlov. Uroše, dobrodošli pre svega u Vikendicu. Hvala vam najlepše i bolje vas našao. Da li se to meni čini, da li je to moj neki subjektivni osjećaj da se o besedništvu ne govori dovoljno, da mu se ne pridaje negde dovoljan značaj? Čini mi se iz generacije u generaciju sve manje. Ja mislim da ste u pravu i da je to dosta nepravedno iz više razloga, pošto besedništvo je pre svega vrlo značajno i korisno, ne samo uopšte za svakog čoveka, zato što ipak utiče na higijenu i čistotu govora i način izražavanja, pošto to je nešto što danas onako gubi se i izumire, ljudi sve više kuckaju, pišu, retko ko govori. Misliš, sa manje razgovaraju. I ne samo da sam, i uopšte, u bilo kakvom vidu zvanične komunikacije, ljudi su vrlo loši, nesigurni i uplašeni. Tako da zato, kroz besedništvo, ne samo da se poboljšava to, već se prevazilazi, jedna najbitnija stvar, prevazilazi se trema. Kako si ti, prašli smo sada na ti, kako si ti uplovio u te vode? Pa nekako, sasvim slučajno, od malena sam bio u pozorištu, igrao sam u gomili predstavu i bio sam dobar đak, tako da su onda me neki ljudi tako pitali za jedno takmičenje, da li bi ti hteo, i tako je sve to počelo, vrlo rano, pre jedno, sad već 10 godina skoro. Dobro, sad si absolvent tako komparativne književnosti, besednik, retoričar, o čemu najčešće govoriš? Pa što se tiče retorike, najčešće neke teme kojima se ja bavim jesu, što je uopšte najbolje za svaki dobar govor i besedništvo, jeste da se bavite aktuelnim temama, onim problemima koji su oko vas i koje vi dobro razumete, i da govorite u svoje ime, iskreno, koncizno. To je jedno od najbitnijih stvari. Tako sam i ja govorio od problema mojih zapažanja, na primjer, o devalvaciji kulture sam govorio, o problemu nacionalizma, i to su bile uglavnom teme. Da li imaš tu slobodu da zaista govoriš pred ljudima o onome što misliš? Znaš zašto te to pitam? Da, zato što to danas nije baš slučaj. To danas nije baš poželjno. Ali znate isto, jedna od prvih stvari i pravila besedništva, jer nije to pravilo, ali nešto što treba znati, jeste kad govorite i kome govorite. Morate da znate ko vam je publika, i ako vi vidite da publika dobro reaguje na to i znate otprilike koji to milje koji će doći na neko takmičenje u besedništvu, onda možete da govorite ono što mislite. I ko je najčešće tvoja publika? Koga smatraš svojom publikom? Pa gledajte, ja želim uglavnom svaki svoj govor da prilagodim tome da svako može da ga razume. Zato izbegavam neke komplikovane rečenične konstrukcije, nego koristim rečenice vrlo efektne i velike saznajne vrednosti. Ne, to ne znači da podilazim publici ili da se spuštam na neki kolokvijalni ili žargonizme, to nikako, ali vrlo prijemčljivo i razumljivo, gde bih objasnio o čemu govorim. Da bi mogo svako u publici da kažemo da te prosto razume. Da, svako da može da razume, da. A kaži mi, kako se pripremaš za jedno besedništvo, recimo, da li tu postoji naučen tekst ili sebi daš neke samo teze, smernice? Zavisi od tipa takmičenja. Postoje više kategorija. Znate, imate autorsku besedu gde dobijete određenu temu ili slobodno, i vi pišete tekst u dužini od 4 do 5, eventualno vrh glave 7 minuta, nikako duže, ne bi trebalo, možete, ali ne bi trebalo, ne može neko da vas prati. Onda zatim imate ekstempore besedu, jednu od najtežih i najzahtevnijih kategorija, to je kada dobijete tekst, to je temu, neposredno pred nastup nekih 10-15 minuta, i onda govorite o tom, imate vremena sam uzao neki kostur ili teze da bi to izneli, i improvizacije. To se tu govorite tekst nekog pisca ili nečiji govor, tuđi tekst u svakom slučaju, ne vaš. Da li ti moraš, to me zanima, Uroše, da se, što se kaže, poistovetiš sa tim tekstom, da bi ga izneo na pravi način? Da moraš da veruješ u njega, zato te pitan koliko je to teško nekad kad dobiješ tekst koji moraš da izvediš. Zato ja, to nije moja kategorija, s time ne bavim, to je više glumačka kategorija za improvizacija, ali da, da biste dobro govorili, morate da govorite iz srca, ono što se tiče vas, i da budete iskreni.
Jer postoji ta, recimo, svakom udžbeniku retorike uvijek vam govore da treba da govorite iskreno i da govorite, pošto ima tu moralnu komponentu. Znači, svaki govor mora da ima određenu moralnu komponentu koju vi ne smete da prekrenete. Ne mogu ja da govorim o štetnosti pušenja ako sam ja pušač, nije u redu. I recimo, uvek treba govoriti onome što se tiče nas, ili ne mogu ja da govorim iz perspektive starijeg čoveka ili iz tuđe perspektive. Znači nešto što kažemo, ajde, ti proživljavaš i doživljavaš. Da li danas imaš neke mlađe naslednike, što se kaže, koje podučavaš? Ima dosta ljudi koji se zapravo vrlo mladih ljudi, nego to što nije, to je u stvari o tome što nema medijskog prostora za takve događaje i takve ljude koji se bave time, zato što, eto, u ovoj državi to malo... Još me zanima, Uroša, koliko je besedništvo dar s kojim se rodiš, koliko može da se radi zapravo na tome i da danas svako može to da bude? Znači, to vam je kao i sve. Besednik se ne rađa, to se postaje i džaba talenta ako nema uopšte rada. Znači mora kombinacija jednog i drugog. Mora bude kombinacija jednog i drugog. To je kao sa tekstom. Kao da li je bitnije da je dobar tekst ili je bitnije kako vi to izlažete. Podjednako je bitno jedno i drugo. Podjednako se ocenjuje jedno i drugo. Dobro. Na koje si ti svoje nagrade najponosnije? Znam da ih je bilo. Bilo je dosta. Da, zapravo. Pa možda jedan od prvih najznačajnijih jeste bilo, to su bile besede Zoranu čast 2012. One su na republičkom nivou gde sam pobedio Jugoslovensko dramsko pozorište, bilo dosta ovako veliko takmičenje u tom, to je sad ovako malo skrajnuto. I zatim na dva festivala sam pobedio besedništvo Lux Verbi u Sremskoj Mitrovici, to su dva od najznačajnijih i najbitnijih festivala, mislim, pored tog besedništva Zoranova čast koje je nekada bilo, sad više nije to, i Pravni fakultet u Beogradu, na koje ja kao nisam student Pravnog fakulteta u Beogradu, nemam pravo, oni imaju recimo ozbiljnu školu besedništva, imaju predmet kao retoriku, da, to sam mislio da kažem, jako je bitno za određene fakultete da imaju predmet retoriku, mislim da učiteljski imaju, pravni nemaju svi, recimo na Novom Sadu su sad uveli, pored toga što imaju takmičenje, svaki pravni fakultet bi zapravo trebalo ima predmet, na njima je to toliko potrebno, ne samo njima i glumcima i vama. A da li si ti nekada razmišljao, ja sad baš o tome razmišljam, s obzirom da negdje, ajde, gluma može biti srodno tome, čime si ti bavio, si razmišljao nekada? Da, pa razmišljao sam i bavio sam se amaterski dugo godine, da, danas trebam igram neke predstave, ali imam još jedna, da, kao što sam obećao, kad sam dolazio u ovoj emisiji da ću govoriti neke stihove, pošto je to isto blisko retorici, retorika, gluma, ukazivanje poezije, voiceovstvo se zapravo prožimaju određenim elementima. Tako da će biti stihova i danas jer sam obećao. Neću odmah, obećao sam biće. Sad si biće otkrio, da. Sad kad smo i kod poezije, ti i pišeš, jel da? Pišem, da. Ba dobro, kao uglavnom svi ljudi koji studiraju književnost, uglavnom i pišu, čak i ako to neće da priznaju. O čemu ti najčešće pišeš? Pa da, mislim, uglavnom najčešće... Dok ne budemo u prilici da držimo neku knjigu rukama. Da, biće. Uglavnom najčešće refleksivno neku poeziju. To je isto ono što se mene tiče. Dobro, a gde te možemo čuti kako govoriš, kako besediš? Gde se danas održavaju besedi? Što je to malo často si dobro rekao da ne ima prosto takvih događaja? Ne postoji neki veliki događaj. Najveći je festival, taj Lux Verbi u Sremskoj Mitrovici trenutno, koji ima najozbiljnije takmičenje. Tu dolaze ljudi iz regiona i sa svih mogućih pravnih, ovih filozofskih fakulteta, kogod je naravno u mogućnosti. I postoji takmičenje Pravnog fakulteta u Beogradu koje je baš dobro i jako. Postoje takmičenje, sad u Novom Sadu znam da ima i filozofski i pravni fakultet. Nisam mislila samo na takmičenje, mislila sam prosto na neke večeri, druženja, u tom smislu. Pa toga i baš i nema toliko, uglavnom se zasniva na takmičenjima u besedništvu. Da li si najpopularniji besednik u Srpskoj Crnji? Pa dobro, obzirom su vratno jedini, tako da. Ne, pa ne živim već dugo godina tamo, ali ovo je datle sam i ponosi se time. Da, verujem da se dešava kada se nađeš u nekom društvu, da od tebe se očekuje da zauzmeš glavnu reč ili ima toga. Ma, znate kako kažem, niko nije prorok u svom selu. Koliko god bili dobri. Da. Da li za besednika važno da iznosi i da li treba da ima svoj stav? Pa naravno, mislim da svaki obrazovan čovjek treba da ima stav o svemu što ga okružuje. Mislim da sam da li bitno da ga javno iznese. Pa, znate, ja ću citirati u Kiša, pogotovo za ovu situaciju, on kaže, imajte o svemu svoje mišljenje, nemojte svemu reći svoje mišljenje. Bravo. Hvala ti, Uroša, puno na ovom razgovoru, eto za kraj, kao što si i nagovestio već. Da. Čućemo, šta ćemo čuti? Je, mislim da bi govorio jednog pisca, malo nepravedno zapostavljenog, sarajevskog, zove se Dario Džamonja. Dobro.
ako ti jave da sam pao, kako se zove tekst. E pa izvoli. Hvala. Ako ti jave da sam pao na razorenim i sleđenim poljima Flandrije, da me pokosio šrapnel, a ti nemoj da budeš tužna i nemoj da plačeš pred svijetom, jer iz mojih grudi ne mogu da niknu suncokreti, niti se kapi krvi mogu pretvoriti u makove. To je jedna obična literarna konstrukcija. A da ne pričam o tome kako ja nikad nisam vidio Flandrije, niti ona vidjela mene. Ali ako ti jave da sam se u svojim posljednjim časovima junački držao, da sam nestrašivo gledao smrti u očima, da sam je čak i začikavao, da sam svom dželatu dao kesu dukata uz riječi dobro obavite svoj posao, ma da sam svog sudiju prezrivo pljunuo i da sam poslije sam sebi izvukao stolicu ispod vješala. Ti će znati da je to jedna obična izmišljotina. Izmišljotina onih koji ne znaju šta je život, a šta smrt znači. Ti me znaš dobro, znaš kako mi se lice često orosi znojem, pa reklo bi se bez razloga. I kako se bojim proviriti kroz špijunku, bojeći se da će se sa druge strane naći neko ko će mi s nadmoćnim osmijehom izrecitirati stihove Marine Cvetajeve. Predaj se, još niko nije našao spasa od onog uzima bez ruku. Jaj, se sjećaš koliko ti je trebalo vremena da me ubijediš da nisam baš toliki kreten koliki izgledam. Pa i da se i sa mnom može proći ruku pod ruku kroz prometnu ulicu. Se sjećaš kako sam se bojao kad si trebala da me predstaviš roditeljima i kad si me zvala na onaj rođendan kod tvoje drugarice. Kako se svi gurkali laktovima kad sam ulazio, vidjevši u meni nekakvu egzotičnu životinju i kako sam sve vreme krio onu rupu na nebaš čistim cipelama. I smejali su se tim istim cipelama jer su molje bile one s pačijim kljunom, a ja sam imao brukserice. Joj, sjećam se to veče svakog vica koji sam ispričao. Sjećam se kako sam popio 2 litre nekog fruškogorskog rizlinga, 0,5 litre rakije, jer više nije ni bilo i završio sam sa mandarmetom, nekim likjerom od mandarine. Od svega toga opilo bi se jedno omanje krdo slonova, ali ja sam bio potpuno trijezan, najtrijezniji, a bojao sam se tebi da napravim neko sranje i to me držalo. Sjećam se, poslije smo izišli na Wilsonovo šetalište. Ti si se propela na prste i poljubila me. Evo baš ovdje iza uha. A ja sam morao sjesti i počet plakati. Prolazila su tu neka djeca i rekla su, a vide peder! Ti si mi onda prišla, nježno me poljubila i pitala me šta mi je na odjedno. A ja sam pokušao da ti objasnim, to nije uopšteno odjedno, da je to nešto po čemu bi sebe prepoznao među hiljadama meni sličnih, neki zloćudni tumor koji se ne da ukloniti nikakvim operativnim putem, ni činjenicom da ti mene voliš, ni činjenicom da ja tebe volim. Ali, ako ti večeras jave da lutam po krčmama, ljupim ruke nečistim konobaricama, prodajem se za loše vino i rakiju, skupljam opuške tuđih simpatija, olajavam tebe i našu ljubav, ispadam budala u svačim očima, e, to ti je, znaj, živa istina.